Sad, Ana je sa nama, hvala ti što si našla vremena uopšte da podeliš ovdje malo sa nama. Mogu da te pitam, jel znaš uopšte koja ti je ova konferencija po redu u poslednjih par meseca? Da, pa ne brojim, ja samo idem from disco to disco, to je to. Kaži mi, svirala si sada na mnogim festivalima, poput Arsenala, poput Glavne bine Exit festivala. Kako publika reaguje? Sad sjajno, što, kako da kažem, olakšava, taj nastup čini lepim i za nas takođe, jer odmah naiđemo na dobru reakciju i podršku, tako da jedno lepo iskustvo. A šta je ono što mogu da očekujem na Beer Festu? Pa ovo je festivalski nastup, što znači da je ograničenog trajanja. Izvodimo ono što smo zapravo formirali kao nastup za ovu sezonu, naravno za svaki festival ga malo doteramo, malo uvedemo nešto novo, čisto da bi nama bilo zabavnije. Nastupamo kao Zemlja gruva i Konstrakta, te izvodimo zapravo sve pesme od Konstrakte i one neke najomiljenije od Zemlje gruva. To je nekako malo drugačije od zvuka koji je bilo sa Zemljom gruva, nema duvača, više elektronike i tako dalje, ali eto, Beograđani i drugi imaće priliku to da vide i na Beer Festu. Sad nekako, kako tebi izgleda Beer Fest sve ove godine nekako nazad? Da, mi smo nastupali, znači kao izvođaču, da, mi smo nastupali sa Zemljom gruva, ne sećam se već više koje godine. S druge strane, ja živim na Novom Beogradu, tako da učestvujem na Beer Festu, htela to ili ne, ja to čujem svake noći. I zapravo to ti deluje kao, znaš šta, to je veliki festival, možda najveći u ovim krajevima, masovan, da kažem, narodski, i to je ono neko mesto koje ti posetiš, tih dana se nešto dešava tu u lokalu i uvijek prođeš, prošetaš, vidiš šta se dešava nekako, a mene lično što se tiče, meni je idealna prilika da svi tu komšije i ostali dođu i da se nekako vidimo sa bine. Moram da kažem da sam sad čula line-up i nisam baš zapamtila sve, ali svakako Košin je nešto što dugo nismo videli i voljela bih to da vidim i Nipple People nisam do sada gledala, ali opet da naglasim nisam prošla ceo line-up pa ne mogu lepo da odgovorim. Kada je reč o vašem nastupu, šta je ono što planirate i šta može onako publika da očekuje ove godine? Pa mislim da sam odgovorila već Maji na to pitanje, budući da je u pitanju festival, to nastup nije to samostalni koncert, prosto ograničeni repertoar na 50 do 60 minuta, ne znam sad tačno, i onda izvodimo pesme od Konstrakte i one od Zemlje gruva koje smo izabrali za ovu priliku, da, to bi bilo to. U svakom slučaju radujemo se nastupu u našem gradu i prvi nastup kao Konstrakte i Zemlje gruva u Beogradu, to je bitno.